I u novoj godini širimo znanje. Evo imam ja da vam postavim jedno pitanje. Ali znate šta je ćutek? Smeh. Kad sam ja odgovarao, ja sam jednom rekao i ona je rekla ne može. Znači se na mesto. I zabavu. A ja sam rebe, tujno vino pio. A ja sam rebe. Kviz Ja volim Srbiju. Nedeljom od 21 sat.